Oki, také malinké izađi iz mog akvarijuma i možda ideš napolje, vidiš tamo, ideš pravo, skreneš lijevo, skreneš desno i tamo ti je more, pa možda ploviš. Plovi! Ok, Besi, ja moram da idem da radim svoje nove nokte. Čače, imamo 20 ljudi, tamo čekaju tebe. Preuzmi ti to sve. Ne, to ti moraš. To ti moraš, a ja ću sedim pored tebe. Ja ću da radim decisions. Dobro, samo ću se predstaviti. Oh my Bože! A, to ste vi. Šta je bilo? Šta je zasilo sa... Damn! Okej! Nije troje, ima 23. Nastavite. On je otpušten, nećete vi biti otpušteni, vi dobro radite, tako da nastavite svoje poslove, doći će sad još mnogo ljudi. Ja im dajem poslove, okej? Da. Ti ćutiš. Ovako, možete da idete kući, imate sat vremena pauze, radite što hoćete, a posle dođite. 3 sata! 3 sata pauze. Razumete? Posle dođite nazad. Najbolji dan ikada, hvala vam. Ovo treba češće da radimo. Svaki dan ćemo dati još sat vremena. Ne, brini se, ja ću se srediti. Važi, ajde, ovo je moja super fotelja. Okej, ja idem, ajde, moram da se predstavim. Ne, oni dolaze ovamo, ja ću da ih dozovem. Dame i gospodo, molim vas, dođite troje po troje u grupama. Konačno je moj cilj. Okej, uđi prvi. Dobar dan. Dobar dan. Ne, to ti treba da kaže, izvoli. Dobar dan. Ja sam Andreja Sta. Andreja Sta. Andreja Sta. Andrej. Andrej. Andrej Sta. Sta, da. Okej, šta želiš da budeš? Ja radim, obično sam bio asistent, direktorka. Izvinjavam se. Ja sam... Vi ste direktorka, nije to bitno. Ja sam asistent i pomožem oko papira i sve to da se prenese između kancelarije do vas. To je inače moj posao. Ako mislite da sam kvalifikovan za nešto ostalo, rado ću da primim posao. Dobra, primljenjam ti. Ali imaš mene, bro. Ništa, ne zanima me. Primljenje, daj mu posao. A, meni da pomaže? Da. Još bolje. Ti si moj asistent. Ona je glavna direktorka, a ja njoj sve prenosim, okej? Ti meni prenosiš. Okej. Divno. Dođi za 3 sata. Okej. Dalje. Dobar dan. Ja sam Tanja. Drago mi je, Tanja. Ja sam personalni trener. Napolje. A šta? Izvinjavam se. Okej, dalje. Savršeno, moj bodyguard. Primljen si. Ne zanima me ime, ne zanima me prezime, okay. Dođi za 3 sata. Moj ću kažem da znate, zovem se Mile. Okej, drago mi je Mila, ti si moj novi bodyguard. Dođi za 3 sata na posao. Okej. Može dalje 3 grupe. Okej, kada to je moj taca? Molim. Dobar dan. Napolje, molim vas. Neće ti se svijati, šta će da vidiš. Ja sam baka, Anja, imam iskustva i znam sve. Kako je nas pozva? 4. Dobro, baba. Napolje! Uzdala sam svesku, baš je lepa sveska. Moja sveska. Ha? Baba mi leva? Jača srce moje! Baba mi leva napolje! Ali, zar ti ne treba keš? Treba mi keš. Tako si mi mislila. Dođem s 3 sata, daj mi malo, 3 miliona mi spremi. 3 biliona, izvini. Nemam ja toliko. Moraš da imaš! Nemam. Ma napolje bre, ne vraćaj se nikad! Let's go. Okej, vreme je, oh my bože, I'm so excited! Okej. Dobar dan. Koliko imaš godina? 17. Napolje.
Napolje! On je lijep. Ej, meni se on više sviđa. Okej, okej. Ćao. Žao mi je, ali nisi za ovaj posao, ali rado ću da imam tvoj broj telefona. To je tehnički direktorki da predam to. Mm-hmm. Upiši ovdje broj telefona. Da, hvala. Okej, Ćao. Oh moj Bože, sad je daj! Držat ću ovo za uvek. Isa. To ću tebi da dam. Ne! Besti, mislim da si malo poludala. Zdravo, šta ti radiš? Prvo skini kapu, ružno ti stoji. Ok, ovako... Čuti bre. Napolje, imaš plavu kosu, ne sviđam. Stani, stani! Promenit ću ja to, ne brinim. Da li misli, izgledaš jako kreativna, realno ću ti kažem, da li si u stvari kreativna? Da. Koju si u prekompaniju vodila? Louis Vuitton. Oprima moje! Super, hvala! Okay, ti čekaj! Ti... Daj mi kompjuter. Ime i prezime. Ajde. Sanja Lević. Ja ste radila za Louis Vuitton i kući direktorka. O moj Bože, ti ćeš biti najbogatiji ovdje od svih. Hvala vam. Kada počinjem? Za 3 sata. Hvala. O moj Bože, napravit ćemo pare od ovdje. I posljednjih 4 neka uđe svi zajedno. Ma, jedan pa. Izvini, dalje. Ja sam profesionalni vozač. Može. Ti voziš dole limuzinu, onu vidiš. Da, da. Okej, za 3 sata. Dobro. Izvinjavam se, gospođo, ali mislim da trebate da idete. I posljednja... Gdje ti ideš na klizanje? Jok mre. I znaš šta, imam ja jedan posao za tebe. Koji? Idi skroz gore na 3. sprat i tamo ćeš vidjeti jedan restoran i tu radi. Super. Čekaj, imam bolje. Nisam htjela baš to da kažeš, ali imam ja bolje. Gospodine, imate lift? Pritisnite broj 3. Idite tamo gdje je helikopter. Prođite helikopter i skočite sa zgrade. Da si super. Ok, jeste razumeli? Mislim da je napustio nas je. To je okay. Bilo malo brutalno. Ok, Bessie, ja moram da idem... Gdje moraš da ideš? Čekaj, ovo me dusi da sklonim. Vidio. O moj Bože, pomeri ih od mene! Mogu li bacim? Baci ih. Nemoj! Šta, sad je ovo jedna mala, baš be. Vratit će se jednog dana. Ok. Dobra. Ok, ja moram... Vraćaju se. O, me ne zanima me. Ja moram... Ti sve sredi, ja moram da idem na svoj nail appointment. I moram da dobijem nails. Znači, obećala mi je žena, znaš one... Čekaj, sad da ti to kažem. Vidiš koliko su ovi dugački lepi, prelepi. Gledaj, još je Christmas. Edition. Gledaj, ovo je rudo. Izvinjavam se što kasnim, jako mi je žao. Da, ja sam došla za posao. Možeš. Ok, da li možeš da mi daš broj telefona, samo da ti javim nešto. Uh-huh. Ok, napiši ga ovdje. Hvala. Ok, možeš ovdje ostaneš ispred, vidjet ćeš kako grupa ljudi ulazi. Čekaj, šta radiš, molim te? Ko je tvoj posao? Jesi kvalifikovan za nešto? Da. Za šta? Pišu vam sve u mojim folijima. Šta? U mojim papirima. Dobili ste ih, jel tako? O, da! Aha, evo! Ti si, kako se zoveš, vam da potvrdim ime? Mihajlo. Da, evo Mihajla. Wow, pa ti si veoma dobar sa kompjuterima.
Ajde ćeš kao kompjutersko složi. Znači ti pokažem, pošto svi su već trebali imali pauzu, a ti si sad kasnije došao. Ovo će bude tvoja kancelarija. Tu ima neke stvari slobodno smestiti. Ej, besti, čekaj. E, izvijam se, ovo neće biti vaša prostorija, zato što tu je za nekog drugog. Vi ćete stojati u ovoj prvoj prcatoj, pored tu. Ovo izgleda kao da već načija. Jeste, oni će se preseliti, tako da ne brinite. Stigli su ti nazad tvoje tvoji pomoćnici. Čekaj, samo da nađem gde su stari. Nestali su. Gde su nestali? Gde su oni? Gde su? Evo ih. Ti jesam to otpustila? Da, njega si otpustila. Oboj Bože, što ovde radi? Dobro, beži. I tebe. Sam njega otpustila. Šta? Sam otpustila njega? Ne, još je bio neko. Ko treba još da dođe? Neko zna. Vratit ćemo te. Okej. To više nije tvoja kancelarija. Žao mi je, menjali smo se. Menjat ćemo sve kancelarije. Ovo je tvoja kancelarija. O, super, meni se ovo čak više sviđa. Ovako, ti ćeš da stojiš tu dok ne čekaš. Vrati se nazad na posao. Ti si asistent, ali ti ćeš da radiš tu, da nadgledaš. Ti si bodyguard, stojat ćeš tu. Ti se idejamo, ovo je tvoja kancelarija. Ti nemaš kancelariju. Ti ćeš da radiš tamo. Baš vam briga. Da. Okej, okay. A sada na posao. Gde su one senke? Hoću da ih vidim. Okej, okay, sad spremna. I molim vas, vaše nove kolege, Mihajlo, Anastasija, ne znam tvoje ime, upoznat ćeš se, personalni vozač, ne znam ni tvoje ime, i bodyguard, koje ime ništa ne znam. Imam slabo pamćenje, to jest, ne znam slabo pamćenje, već me brzo da zapamtim. Direktorka, zašto umireš od smeha? You're dying. Okej, okay, that's my problem. Okej, okay, Besti, o moj Bože! Čekaj. A sada svi na posao! Okej! Okay. Ko je rekao da se daješ? Svaki nam je bila po jedan dečka i to je super! Besti! Je li to onaj pas upravo sere? Da li imamo neku čistačicu? Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Polomio mi se nokat. Ostavi to. Hitan slučaj. Što se desilo? Polomio mi se nokat. Gdje da vodimo do prve hitne službe? Idemo, brzo. Okej. Okay. Ajde, posao, šta gledate?